super, sa nama je danas Jovana Miljanović. Desi, brate. Ćao. Ono što, prvo, sorry, ja krećem kao ono što, zato što sam imao veliku tremu da krenem sa tobom, a s druge strane mi je, kao, govorio sam hvala Bogu što krećem sa njom, zato što si mi ti, moram to da kažem tako, ti si mi bila inspiracija da krenem zaista ovo da radim. I ono što ja, kako ja tebe u stvari vidim, jeste kao neko ko je izvršioc, i to sam ti mnogo puta i rekao, ali zato što je stvarno, znaš kao, poznajem gomilu ljudi koji pričaju, imaju sjajne ideje, poznajem gomilu ljudi koji rade naporno i ne mogu da izađu iz toga, i onda poznajem tebe koja imaš sjajne ideje i koja realizuješ sjajne ideje. I ovaj podcast kreće zato što sam ja godinu i po dana razmišljao kako bi bilo sjajno, nisam znao ni šta ni kako, i onda sedimo za ručkom i ti si u fazonu, pa šta bre to, krećemo sljedeće sljedeće nedelje, sad je leto, sad je... I ja sam bio u fazonu, to je to, kreće, dobrodošla. Hvala, da, ja baš volim da budem vetar u leđa i da podržim ljude na njihovim putovanjima, zato što prosto uvek svima nama treba podrška, na kojoj god da smo fazi putovanja. Treba da nam da neko validira našu ideju i da makar jedna osoba kaže upravo si, to zvuči cool. Da. Jer uglavnom je lakše da svima kažu neće uspjeti. Ali ti definitivno jesi vetar u leđa. Mislim, seća se Ema, zna sigurno, kad smo mi ručamo, ja objavim na storiju da nešto krećem da radim, a u tom, posle 3 minuta stiže tvoja poruka, ej, dođi sutra na radionicu da budeš moj gost, želim da podržim tvoju priču. Ja, znaš ono, vrisnuo bih u restoranu, jer zaista, stvarno, em što treba ta podrška svakome ko kreće na početku, zaista je pravi vetar u leđa, em što je tako spontano i prirodno došlo, da je stvarno se osetio veličanstveno. Ja sam vodim svoj biznis po instinktu, na svakoj mojoj radionici gdje, znaš i sam, bude 14 žena, uvek se nalazi jedna ili dve osobe koje su tu besplatno, ja ne verujem u popuste, ali verujem u to da moja cena i kvalitet jesu dobar meč, ali da uvek postoje ljudi koje želim da pozovem da sede besplatno, jer verujem da je njihov doprinos okruženju mnogo važniji od toga da li će ja zaraditi par stotina eura gore dole, ne znači ništa, a i tekako znači da još jedna osoba dobije alate da svoju viziju živi i skalira svoj biznis. I verujem u to što ti radiš i da si ti glas generaciji sa kojom ja nikada neću imati takvu komunikaciju, jer svako od nas je prosto predstavnik svoje generacije. I ima ljude do kojih ti dolaziš, do kojih ja nikad neću doći, i naopačke. Da. I onda prosto treba svi jedne drugi da podržimo, da naši ljudi koji od nas mogu nešto da čuju i koji će nas da saslušaju i da primene, imaju prosto da dođu do nas neki način. A moja sfera i moji alati su vezani za marketing, naravno. Svako od nas ima druge. Da, sad ćemo o tome i da pričamo, ali pre svega hoću da kažem neku našu istoriju. Kako sam ja saznao za tebe, i pazim, to nisam ni razmišljao da ćemo da dođemo do ovoga sada, to je... knjiga Kako da postaneš stewardesa. How to become cabin crew. Na engleskom je samo. Bravo. Da, to je moj prvi e-book. Jel da? Da, taj e-book je nastao iz jedne potrebe da zapravo ne zapostavim svoj san dok sam radila za leba, što kažu. Svi mi smo imali faze gde prosto ono što mi želimo da radimo, u čemu smo dobri i što drugima treba, nije nešto što možemo odmah da monetizujemo jer nismo toliko dobri. Kada sam bila u toj fazi, 2013. godine sam odlučila da se zaposlim na godinu dana kao stewardesa kako bih mogla da paralelno ulažem u dalje edukacije vezane za marketing koje su me interesovali i da radim na jednom startupu koji sam tada radila na mobilnoj aplikaciji, ali dok sve to se dešavalo ja sam morala nekako da se finansiram. I onda je taj posao došao totalno spontano. Sedela sam na ručku sa bivšim dečkom koji mi je predložio, je danas imaš za stewardesa otvoreno. Ja sam rekla, nisam nikada razmišljala o tome. On je rekao, pa nema šta da razmišljaš, imaš CV, ajde da odemo da te fotkaju, da imaš fotke i to je to, pričaš engleski, francuski, sigurno ćeš da prođeš. I ja sam pomislila, hajde. I otišla sam i prošla sam i dve nedelje kasnije bila na treningu u Abu Dhabiju. Jel da? Prošla sam i Etihadov trening i Air Serbian trening, i to je tada bila specifična situacija jer je Etihad tek kupio Air Serbiju i tek je to kretalo, tako da smo leteli na nekim avionima njihovim, nekim našim, pa smo morali da znamo procedure i jedne i druge kompanije. Da. I na nekom, posle nekih 6 meseci tog posla,
ja sam pomislila, već znam dovoljno, nisam ekspert, apsolutno ne, niti sam danas, jer sam ja to radila samo godinu dana, ali već znam dovoljno da pomognem nekom ko ne zna ništa, hajde da napišem digitalni priručnik o tome i da testiram sve to što učim i pare koje plaćam digitalne kurseve, marketing, online kurseve i to, i da vidim da li ovo mogu da prodajem. Tako da sam sela i za 7 dana napisala taj priručnik i onda sam delegirala deo posla, pomoć sam tražila, prosto trebala mi je za dizajn i development da se to okači online i da krene u prodaju. I eto, tako je nastao moj prvi digitalni proizvod. I kako ti je to, sad mi je našao, izlazi mi pitanje dok pričaš, kako je od tog digitalnog proizvoda, kako je krenulo sad ovo sve što, je li to neki početak ili bi nešto drugo rekla da ti je? Ne, ja sam počela od 18. godine kada sam bila na fonu, posle 18, 19, 20, započela sam blog. Aha. To je bilo kasnije, to je bilo 2011. Aha. godine, kad sam bila na fonu. Pre toga sam od 18. istraživala polje digitalnog marketinga, a onda kada sam bila na fonu prva godina sam počela da se bavim Google AdWordsom, to je tada bilo aktuelno, i SEO optimizacijom, ali baš onako basic, samo za potrebe svog bloga. I volela sam da pišem i od uvek sam želela da delim svoje preduzetničko putovanje sa drugima, tako da sam samo krenula da izveštavam šta se meni dešava u životu 2011. A onda je taj blog dobio svoj život praktično i krenuo je... Da, to si pisala dugo. Da, pa pisala sam baš dugo, pisala sam i na srpskom i na engleskom, jedno vreme sam se bavila travel blogingom, pa sam putovala besplatno po svetu i dobijala neke nagrade za to, obišla tako 10 zemalja, totalno free. Ali onda sam shvatila da to nije ono što mene inspiriše. Koliko god volela da putujem i bilo je svima nama lepo da ideš za džabe negde, ono što je moja zapravo duša od uvek želela i što je moj core je biznis. Ja obožavam biznis, obožavam da pravim pare, obožavam prodaju, i to je nešto što mene apsolutno ispunjava. Evo sada se nalazimo u mesecu julu 2019. i svi me pitaju kada ćeš na more, ali meni se uopšte ne ide na more, meni je zaista sjajno ovo što radim i jako, mene moj posao inspiriše i ne vidim potrebu da idem na more sem da se okupam, ali to mogu bilo kom mesecu, ne moram u julu, jel? Tako da eto, da, to je bio početak, kažem, fon i izučavanje digitalnog marketinga. Ed Dale, Frank Kern, Eben Pagan su ljudi koji su me inspirisali. Kasnije sam u Srbiji našla ljude koji se bave sličnim stvarima, kao što su Istok Pavlović, Mario Pilar, i onda sam učila i od njih i oni su me dalje usmeravali. Moj drug Stefan Gajić, koji je fantastičan. Stefan Gajić, da. Tako da to su sve ljudi koji su bili negde pre mene u tome i od kojih sam ja kupila to znanje i dalje produbljivala, jer svako od nas je totalno drugačiji, svako ima drugi aspekt tog marketinga koji u njemu budi želju da se baš time bavi, i samim tim nas drugi učitelji privlače. I to je razlog zašto ne verujem i u konkurenciju, jer ne postoji. Da, potpuno se slažem s tobom, tako da mi inače na radionicama i na trenizima koje sam ja prolazio za lični razvoj, i onda kao kad dobiješ neki papir na kom pišu pet stvari koje treba da uradiš i kao držiš svoju radionicu, i 10 ljudi dobije isti papir i održi 10 različitih radionica. Jer ti daješ ono što imaš u sebi, u stvari kroz te alate, kroz te veštine. Da, apsolutno, posebno što mi koji dajemo svoju životnu priču na mojoj radionici u Beogradu, koja se zove Od hobija do posla, više ne radim uživo, sada je online kurs, ali prošlo je preko 1000 žena. Te žene rade slične stvari, ali one su dijametralno suprotne, jer njihov personality, ono što određuje koji će klijent doći kod koga. Čak i da su 3 ortodonta, nećemo ti ja otići kod istog. Da. I da su 3 advokata, nećemo ti ja izabrati istog da nas zastupa. Znači, tu treba ljudi da se opuste, da shvate da su bezbedni, da posla ima za sve. Bukvalno. Ja sam to od tebe i naučio na neki način, zato što bio sam u tvojoj radionici, kad kažeš 1000 žena, nabroji koliko muškaraca. Prošlo je tačno 28 muškaraca. Baš imam listu, pisala sam pre neki dan. Da. Baš mi je drago da sam u tih 28 i stvarno je radionica fenomenalna, ali ja hoću da ti pričaš malo o njoj. Koji bi deo mogla da kažeš, znaš što u stvari me zanima? Ja kad si me pozvala na radionicu, ja sam bio mnogo srećan što si me pozvala, i onda kad je prošao taj, ja sam bio u fazonu, ok, to su žene, ja ću da dođem tamo i bit ću jedini muškarac. Da li ću uopšte da, znaš, počeli su moj onaj unutrašnji kritičar da razmišlja šta ću tamo da radim, da li ću da budem nemi posmatrač ili ću da, znaš, nisam bio upućen, i onda sam otišao tamo i ta radionica je iz mog ovog mene bukvalno dovela do šireg ugla za biznis, za to da ne postoji konkurencija, to mnogo dobro objašnjavaš, i za
meni, šta je na mene ostavio utisak, a sad daću i tebi da pričaš o radionici, na mene ostavio utisak to da ti svoju energiju pratiš kada je biznis u pitanju. Da. I mislim da je to, meni je to bio kao shift koji sam se ja plašio, jer ja uglavnom radim stvari posleću. Knjiga nije nastala zato što sam ja mislio da će meni knjiga da stvori dobre kontakte i da mi otvori mnoga vrata. Tako. Knjiga je nastala kao mu osjećaj da napišem knjigu. Tako je, tako je. Samo pratiš što je osjećaj. I to me bum dovelo. Intuicija sve. Kad si to rekla, znaš kao kad osjećaš nešto, znaš, i onda ti neko kaže, potrpše te po ramenu i ti dobiješ slobodu. Da, to je to, da, da budeš to što jesi. Ja radim biznis intuitivno, ali nemojte da zaboravite da iza toga stoji više od 10 godina bavljenja biznisom u različitim oblicima. Znači, da sam ja sa 18 godina pričala kako radim intuitivno, verovatno bih zvučala kao totalna šarlatanka. Ali sada kada moji rezultati govore i rezultati u smislu promjena koje sam učinila u životu drugih koji su radili sa mnom i finansijski koji su ono vidljivi javno na APR-u, prosto onda kada kažeš radim to intuitivno, onda to ima neko pokriće. Da. Mnogo mladih ljudi želi da veruje da su tako je to rođeni pametni. Ja sam od uvek shvatala da ne, nisam. Rođena sam sa željom da učim i sa željom da napredujem. I sve što ne znam ću da naučim, ali ne želim prosto, nikada nisam mislila da sam ja nešto kao super posebna ili bolja nego što jesam. Vrlo sam realna i čak ono, sama sam sebi najveći kritičar, tako da u tom smislu. Preći ćemo na temu knjiga, pošto sada kad si ovo pričala da hoćeš da učiš, mnogo mi je fascinantno koliko knjiga čitaš, koliko si knjiga pročitao do sada i ta baza znanja, ali hoću da, pošto smo sad već krenuli u radionici, da mi kažeš malo radionica. Pa da, mislim to je jedno drugo vezano. Ja sam jako puno čitala od uvek i kad sam bila mala i više sam volila da sedim kući i čitam nego da treniram i da idem napolje. I ono što je u stvari radionica jeste rezultat žena koje su čitale moj blog. Moj blog su uglavnom čitale uvek 70-80% žene, 20% muškarci i kada sam se ja vratila iz Londona u novembru 2016. godine i gledala svoju Google analitiku, ja sam razmišljala, čovječe, vidiš, ovi najčitaniji tekstovi su vezani baš za to kako da žene koje su kod kuće započnu biznis, kako da se kreira digitalni proizvod, kako da napraviš pasivan prihod ako imaš već izgrađen, naravno, community koji te prati, odnosno tvoju ciljnu grupu. I to su bile neke teme koje su najviše interesovale te žene. I ja sam počela da držim te radionice nekako kao jedan na jedan u smislu konsultacija, ali sam shvatila da je to zapravo potpuno pogrešno, jer ono što dobijaš kada se izmeša grupa od desetak žena sa različitim iskustvima je ono kada se magija dešava. Ne samo znanje. Znanje je dostupno svuda. Posebno specijalizovano znanje. Svi znaju kako da naprave Facebook kampanju, Instagram vizual. Ali da li zbog toga imaš biznis koji je održiv? Nemaš, zato što to znanje nije ono što te čini dobrim biznismenom. Treba ti strategija, znanje o prodaji i tako dalje. Tako da sam ja negde u tu radionicu ugradila to sve što su one želele, o čemu su čitale na blogu i produžila to. Prosto dala dubinu, kao što možeš kada držiš radionicu, koja je praktična, nije kao predavanje, samo. A onda sam na sve to dodala svoje znanje i ljubav prema prodaji, se ja jesam bavila i prodajom i to kada sam radila i u tehnološkim i u marketing firmama i u Njujorku i na Kipru i u Londonu i Dubaju i to znanje je ubačeno u radionicu. Znači radionica je čitav miks knjiga koje sam pročitala, seminara i kurseva koje sam pohađala i mojih ličnih veština koje sam stekla što rođenjem, što kroz život. I zato je ona tako jedinstvena i zato je uspela. Nije nešto što prepričavam, nešto da, što definitivno živim. I to bilo ko ko gleda moje rezultate online, njemu ni ne treba moja radionica. Ako je dovoljno sposoban da sam kopa. Ali radionica i tekako ima svoje mesto, dolaze žene koje već imaju izgrađene biznise, zato što su vrlo svesne koliko košta danas vreme. I da ja njima u 5 sati prepričam nešto za što je meni trebalo 10 godina, je smešno jeftino za 200 eura. Bukvalno neprocenjivo. Da. Tako da dolaze takve žene, najviše mi dolaze žene od 30 do 50 godina, znači koje nisu početnice, žene koje imaju za sebe 10, 20, 30 godina karijeru neku i žele ili da naprave karijerni zaokret i da se otisnu preduzetništvo nakon korporacije ili su odlučile da posao, odnosno hobi koji rade sa strane, zapravo pretvore u biznis. Da, da. Da se usmere. Da. Dobro, sada je to postala radionica i ide u online priču. Da, ide u online priču iz razloga što sam ja prethodne 3 godine izbjegavala da to uradim jer sam znala da će uvek da se izgubi taj deo koji imaš kada si uživo. Znaš li sam? Da, to je nemoguće. Energija, da. Energija ne može da bude ista kada ja snimam i kada neko samo sluša i kada je uživo tu. Posebno zato što ja svaku radionicu prilagodim grupi koja je tog dana tu. I to je ono što je najveća razlika u odnosu na nešto što neko pripremi pa uvek kao papagaj ponavlja isto. Da, da, ide, da. Međutim, dosta žene ne živi u Beogradu.
koje mene prate. Mene mnogo prate žene iz dijaspore koje žele da to znanje konzumiraju kada one mogu, a to je kod njih tamo negde online. Mm-hmm. Tako da eto, to je ono što je bio moj razlog zašto želim da tu radionicu digitalizujem. Uz to sam prvo kreirala digitalni priručnik jer mnogo žene isto želi da čita nešto. Ja uvek imam u glavi da mene slušaju ljudi koji su i auditivci, i vizuelci, i kinestetičari. I ja želim da za svakoga nađem način da moja poruka dođe do njega. Tako da, ko želi da čita, može da čita moj digitalni priručnik od hobija do posla, odnosno e-book. Da. Ko želi da me sluša, može da kupi online kurs sa kojim će dobiti i taj e-book, tako da je uštedeo. Da. Super. I to je ono što je meni mnogo važno, mislim da šta, čime god da se baviš, da konstantno nalaziš nove načine da svoju poruku bolje preneseš ljudima kojima je bitno da je čuju. Mm-hmm. Kažem, nekome je to video, nekome audio. Šta je tebi? Ja sam vizuelni tip, tako da ja volim, ali volim i da slušam. Tako da da, vizuelno auditivni, definitivno nisam kinestetičar. Jako sam vizuelna osoba i mnogo toga samo donosim brze odluke na osnovu inputa vizuelnih, ali takođe, na primjer, ja znanje konzumiram najviše, čitam knjige, ali slušam mnogo podcaste. Mhm. Podcasti su nešto što je, ja kad sam bio u Americi pre 2 godine i onda tamo ljudi pričaju o tome, da. I su kao reći, šta je podcast, znaš, pritom podcast, ja nađem definiciju audio, a onda na, vidim da se kače na YouTube, kao zbunjen sam, i to sad počinje polako da dolazi kod nas, mislim kad kažem polako, jeste, već ima nekih 4-5, ja mislim, podcasta u Srbiji, i meni je drago što ćeš ti i što će Boris Pohulek da takođe započnete svoje. Ja još nisam odlučila da li ću da započnem svoje na srpskom ili engleskom, jer moj život će od septembra ponovo biti na relaciji New York-Beograd i prosto moji prijatelji i ljudi s kojima dosta sarađujem su dosta u Americi. I meni je važno da oni takođe budu upućeni u to šta ja radim i čime se bavim, jer želim da svoj posao širim globalno. Ja sam od uvek bila vrlo jasna, mislim, za mene granice ne postoje. I meni se Ivan Tomić smejao kada smo na njegovoj radionici javnog nastupa pričali ko šta želi i šta su ti ciljevi u sljedećih 5-10 godina. Ja sam rekla prosto jednostavno, ja stvarno želim globalnu dominaciju jer je to ono što ja od sebe očekujem. Ja imam znanje, imam iskustvo, imam svoju jedinstvenu priču, baš kao i svako. To ljudima zvuči pretenciozno jer nisu sposobni da spoznaju svoju moć i šta oni mogu. I meni je žao što to tako zvuči. Trebalo bi da svi kada to čuju pomisle za sebe i ja želim da izdominiram u ovome čime se ja bavim. Šta god to bilo. Pa ima, sad kad si rekla da nisu sposobni, mislim da je isto jako velika stvar strah. Da. Jer kad, znaš, ja sam nekad razmišljao, ja recimo kad sam objavljivao knjigu, na primjer, ja nisam razmišljao da će neko da kaže nešto loše o meni ili knjizi. Zato što jer nisi moja, taj tip. Ne bi ti pričao tuđi knjige, ne zanima. Tako da. Je, ja sam htio nekome da pomognem. Naravno. Znaš, ja da sam čuo da je neko napisao knjigu sa 20 godina, ja bih bio u fazonu, brate. Ma koliko god. Bravo, da, razumeš? Razumeš? Da. I onda, ja jedva čekam uzbuđeno, objavljuje se knjiga i posle mesec dana kreće linč. Kreće stranica na Facebooku, tad je Facebook bio jako popularan, kreće stranica na Facebooku gde me ljudi prozivaju. Da, znam, ja to nije prije. Ja 5 dana ne mogu da se izborim sa bolovima u stomaku, sa osjećajem gorčine. Izdao te. Ne mogu da ti opišem taj osjećaj. I stvarno, onda sam razmišljao, čoveče, da sam znao da će ovako da bude, pitanje je da li bih se upustio. Da, ignorance is bliss, zato ja uvek kažem, treba da kreneš pre nego što si spreman. Da, uvek. Definitivno. Jer ako čekaš da budeš spreman, prošao je voz. Ne, gotovo. Da, to je normalno, mislim, ljudi nikada ne mogu da vide koja je tvoja namera bila iza nečega. Jedino što je važno je da ti znaš da imaš čistu nameru. Ja kad znam koja je moja namera, ja ležem i budim se sa osmehom. Tako je. Kako će neko to da vidi, to je na njemu. Šta ću ja da uradim i s kojim razlogom, to je na meni. Tako da ja preuzimam odgovornost samo za svoj život, a drugi vide to kako žele. I zato se, znaš ono, ja se nisam čak ni naljutio na njih, zaista, nije ono... Da, razumeš ti bio to. Bio sam malo kao, prvo sam bio povređen, bukvalno povređen, i razmišljao sam zašto. Znaš kao, zašto bi neko imao nameru da napada... Samo je drugačije wired. Me razumeš? Da. I onda sam skapirao, okej, znaš kao, njihova je stvar, nema veze sa mnom, i danas... Yes. Bukvalno zbog toga što se to tako izdešavalo, verujem mi da nemam ono nikakav, ja sad kad sam krenuo ovo da snimamo, ja nisam, znaš, malo sam razmišljao, ja uvek razmišljam kako ovo može najbolje da bude u ovom trenutku, a nisam razmišljao kako ovo može da bude najbolje, ne znam, nekom drugom.
Znaš, da. Šta je ono što ja mogu najbolje naravno, da... Naravno, naravno, da se ti osjećaš najlepše, da je tebi najbolje da. I najzanimljivije. Mora bude zabavno. Pazi, sa strahovima to je normalna tema i ja posebno, da kažem, radim samo sa ženama, jer sam pre toga radila samo sa muškarcima u tehnologiji i u IT-u i prosto sam želela da radim više sa ženama. Jer imam neke osobine koje su korisne da se prenesu u biznis, kada su, ženski biznis u pitanju. I tu je najveći strah u stvari od tog nemanja podrške iz okruženja i od toga da ljudi koji su nam bliski će jednom da shvate kada mi uspemo da mi više nismo isti. I da će da odu. I onda je taj strah od gubitka prijatelja i te zone koje je oko nas. To je ono što je vrlo veliko i ono što je naravno najtipičnije strah od uspeha i neuspeha koji se kod nekih ljudi meša. Da, definitivno da ima taj strah od uspeha koji ja nisam razumeo, čitao sam i nisam razumeo, ali onda kad sam bolje razmislio, znaš kao, da li sam ja spreman, jer znam ako uspem, da li sam spreman da se odreknem nekih stvari, da krenem. Sve ima svoju cenu. Tako je. Ljudi nisu uvek spremni da je plate i ljudi uvek žele nešto što neko drugi ima, ne znaju šta je koštalo da bi to dobio. I ja sam uvek govorila, ti ćeš uvek platiti cenu uspeha, bilo zdravljem, bilo menjanjem prijatelja, radom na sebi, ali zato se ja od uvek bavim preduzetništvom i nikada nisam želela da radim za nekoga. Ja sam radila konsultantski za neke firme u Beogradu, imala sam svoju marketing agenciju, oni su me plaćali konsultantski, ali da se ja zaposlim da ti sedim negde od 9 do 5 zato što ti tako kažeš, to neće da šljaka. Znam šta pričaš. To neće da šljaka, a razlog za to je zato što ja stvarno svaki dan radim na sebi, svaki dan pročitam knjigu, svaki dan 3 sata konzumiram neki kvalitetan sadržaj i 3 sata odgovaram ljudima koji me prate na mail i na mreže. Znači, za mene je svaki dan toliki pomak napred da ja i da ne radim ništa drugo, ja već idem napred. Za mene je preduzetništvo najbolji mogući način da zauvek budem u formi, da sa 60 godina radim na sebi istim tempom. Zato što ne trpi da se ulenjiš. Jer ljude boli uvo. Što je tebi loš dan, što si ti na moru ili ne znam šta. Oni hoće tvoj sadržaj jer su tu zbog toga. Da. I meni je to fantastično. Neko to užasava i pomisli da je to užasan komitment, ali meni je to užasna motivacija. Mislim, ja vodim već 2 meseca svaki dan newsletter i ljudi da, kažu ti nisi normalna. Da, to si mi rekla. Da. Ja sam pomislio kako? Da, pa znaš, kako? Samo organizacija. Meni ništa drugo nije u životu sem disciplina, volja, organizacija. To su moje ključne reči. Ono, to su stvari za koje mi ljudi najviše pišu. Kako imaš toliko volje? Pa imam je jer imam jasno vidim gde idem i šta želim i to me inspiriše i ne treba mi ni da me mama ni dečko podržavaju ako neće, znaš. Ali opet dovoljno mi je da podržavam samu sebe. I to je neka osobina koju prosto tako, od kad sam bila mala, tako sam nekako i vaspitana i da sama moram da znam šta ja hoću, pa ću ja vremenom da objasnim i drugima ako treba. Ako ne mora svako da te čuje i razume, to bi bilo onda nešto bi radio prokleto dosadno kad bi te svi podržavali, jel? Pa, nešto onda ne radiš kako treba. Pa sigurno, jer ne pomeraš se napred. Pa, mislim, i sam sa sobom dođeš u konflikt, kako ne bi došao sa nekim drugim, znaš. Apsolutno, sa sobom dolaziš u konflikt svaki dan, ako radiš na sebi, jer ti želiš nešto, a tvoje telo je možda umorno, ili, a treba da odeš na trening, ili ti nije dan, ili imaš alergije, a treba da pričaš na radionici, seminaru, kursu, a ti se gušiš, kašljiš, znaš, to su izazovi ti ustati ili odustati, znaš, da li ti želiš da odeš. To su izazovi koji se ne vide. Da. Golim okom, ali ti znaš. A ti rezultati govore. Znaš, nije niko dobio rezultate zato što je mnogo prokleto šarmantan ili lep. Pošto to često za ženu. Sad sam se malo... Da. Znaš, često kažu tako nešto ljudi da speru sa sebe odgovornost. Koliko je zapravo ta druga osoba radila. Definitivno je velika tema koja će se pokrivati uopšte u ovom podcastu je ta da uvek deluje lako. I da mi uvek... Znaš kao, gledaš nečiji uspeh i onda kažeš, ne znam, kao Bobi Marjanović, košarkaš, pa on je predodređen za košarku. Visok. Koliko znam visokih ljudi koji ne igraju košarku. Stani, čoveče, znaš, nije to. To je verovatno njemu bio veliki bonus. Ali bonus koji je pratio svakodnevne treninge. Apsolutno, apsolutno. I sve ostalo što je on ulagao. Ja sam vrlo privilegovana što sam rođena i odrasla u Beogradu, što je moj tata preduzetnik, što sam ja od detinjstva videla koje su prednosti i mane tog posla i što sam znala da ja želim apsolutno to puta 10. I to je nešto što prosto je moja velika prednost. Odrasla sam ovde. Moja mama radi u školi, predaje ekonomiju, ali hoću da kažem, taj preduzetnički moment sam videla u kući i naravno da mi je bilo lakše.
Naravno da mi je bilo lakše nego nekom ko je došao da studira iz malog mesta u Beograd i ko se bori za stan i za hranu i za ovo i za ono. A ja imam sve na gotovo. Ali da li je zato što je meni bilo lakše, da li sam zato bila 2 godine na fonu 9.0 i dobila punu stipendiju da odem na studiju u Ameriku? Ne, jer njih ne zanima da li si rođen u Beogradu. Tako je. Znači, uvek sa novim nivoom igrice životne moraš više da radiš na sebi i postaje manje bitno šta je to što si dobio rođenjem, a mnogo više bitno šta je to što ti radiš što ti svaki radiš, dan bukvalno. I što biraš da radiš kada ti do toga nije, jer uspešni ljudi 90% vremena rade ono do čega im nije. Aha. Sigurno. Mislim, barem ja tako gledam po sebi. Da, da. To u stvari može da bude kao neki ključ koji pravi u stvari razliku. Da. Što uspešni rade ono što im se ne radi. Apsolutno, pa meni se ne radi 90% stvari u mom danu. Opet ovo reci. Opet ovo reci. Želim da se ovo zapamti. Meni šta je bilo fascinantno kad si rekla na radionici, moram to da kažem, a to je bilo kao, ja sam odlučila da se bavim ovim poslom zato što sam želela da mi ovakav život bude, da imam vremena da čitam, da imam vremena da posvetim trening ishrana. Meni je to bilo kao, čekaj, stani bre. Meni su govorili drugačije. Meni su govorili radi da zaradiš novac. Da uklapaš život s poslom. A kod mene je drugačije u glavi. Meni je to bilo kao, sad sam se naježio. Ali stvarno je ovo. Da, ja ne znam, meni je to nekako prirodno, ali sam primetila jer je Boris to rekao kao, ti si jedina osoba koju sam upoznao koja svoj posao totalno podređuje svom lifestyle-u i to je živa istina, jer ja sam i volim da uživam i hedonista sam, volim i da putujem i moj dan i moja rutina su za mene svetinje. Samim tim, da bi to bilo sve ispoštovano, da bih ja bila srećna, a da bih ja posao radio, moram da budem srećna. A moji kriterijumi šta čini Jovanu srećnim su mnogo velika lista i to je jedan full time job. Tako da ja radim full time na sebi, da, i na svom poslu koji sam ja. Tako da ja sam svoj proizvod, kao što je neko ima firmu, ja sam tako svoj lični brand, ja moram da čuvam taj biznis i da brinem o sebi, a onda se posao uklapa u taj moj lifestyle. I pošto ja jesam neko kome je mnogo stalo do toga da svaki dan šeta, trenira, viđa se s prijateljima, čita, konzumira sadržaj, sluša, uči, idem na neke časove crtanja, plesa, stalno menjam stvari, volim da učim nove stvari i volim da budem početnik i volim da se osjećam jako nekomforno. Tako da sam ja svašta nešto probala, od boksa, preko, kažem, crtanja, slikanja, pevanja. To su stvari u kojima sam očajna, ali to je sjajno, jer tu ima mesta za progres neograničeno. Da, da. Tako da mene to lično motiviše. I zato sam morala da kreiram posao koji se uklapa u taj moj lifestyle, da ja mogu da radim odakle god hoću, da sutra odem ako hoću na Novi Zeland, a da dalje imam moj izvor prihoda i da i dalje imam community koji me prati gde god da sam, jer je mail tu. I to je za mene bila moja lična vrednost, ali to ne mora da bude vaša, jer je moja vrednost nad vrednostima sloboda. Sloboda vremena da radim kad šta hoću, odakle hoću i koliko hoću. I da se družim sa kim hoću i da radim samo sa kim ja želim, jer mi se ne mora. Ništa mi se ne mora. To je moja sloboda. Kako si ovo rekla? Znaš ono, mislim da ljudi sad koji gledaju i slušaju su u fazonu kako? Koliko ti je trebalo vremena za ovo? Pa zavisi šta podrazumevaš za ovo. Za ovu slobodu koju sad... Zato što ti kad pričaš... Znaš, imaš ljude koji pričaju kako vole da, ne znam, pecaju i nikad ne odu na pecanje. Da, ja svaki dan ovo živim. Pa posljednje dve godine toliko da kažeš sam posao podigla, da imam tim ljudi s kojima radim, koje plaćam, koji se bave web sajtom, dizajnom, developmentom, Facebook, Instagram kampanjama za moje proizvode i usluge. Tako da, suštinski, ja ne radim ništa sem što kreiram sadržaj i komuniciram sa mojom ciljnom grupom, jer je to ono u čemu sam ja nezamenljiva, kao i ti, kao i svako. Ne možeš da outsourcuješ sebe. Nema šanse. Ali posljednje dve godine je posao toliko napredovao, da. Posebno posljednjih godinu dana. Jedino što se menjalo, kada sam kretala 2016. sam sve radila sama, jer nisam odmah imala pare da plaćam. Ali ja sam, čim sam dobila više para nego što mi treba, za moje troškove u Beogradu, ja sam odmah krenula da 90% toga reinvestiram u biznis i da širim svoj tim. Jer ja sama ne bih daleko stigla. Nikako. Niko od nas. Tu uvek stoji tim ljudi. Iza mene tim ljudi stoji, iza svakoga stoji tim ljudi. Ali taj tim nije došao preko noći, nego se izgradio vremenom. Ja sam od 2011. do 2016. pisala blog, vodila mreže bez dinara. Da sam zaradila. Ako ne računaš saradnje. 11. do 2016. Uopšte nisam imala ambicije da tu pravim pare. 2016. kada sam kreirala radionicu,
E tad su krenule pare od tih social media ovih kampanja, saradnji, pisanja, ali sam ja brzo shvatila da to nije za mene i da mene stvarno uopšte ne inspiriše da prodajem neki drugi proizvod sem svoj. Jer ja volim da imam kompletnu kontrolu nad procesom i ako vidim da ja nešto drugo prodajem, ja ću to da napravim. Ja neću da prodajem tuđe. Ja prosto onda kreiram to nešto za sebe. A šta ti to, pošto definitivno, da ne kažem samo fluffy mi zvuči kao mada jesi kreativna si, ali hoću da povežem to zato što znam da čitaš malte ne knjigu dnevno. Da. Kako? Ja imam mnogo kako. Nemam zašto, zato što vidim rezultate, ali imam mnogo kako kada si ti u pitanju. Pa ja sam kad sam bila mala krenula na, kao i svi mi u školi, na engleski i francuski, ali ja sam išla na dodatne nastave i tu sam se spremala za one ispite iz francuskog DELF, DALF, iz engleskog CAE, CPE i kao mlala, još u osnovnoj školi, znači sam morala da čitam tekstove koje nisam razumela. Su tekstovi vezani za politiku, biznis i ekonomiju, jer tako nešto se polaže kada polažeš taj ispit. I tu sam naučila tu tehniku brzog čitanja. To nije ovo što se uči u Srbiji, to je nešto skroz drugačije. Poenta priče je da u stvari što ti više čitaš tekstove, čak i ako ne razumeš. Super je vežba da čitaš nešto što ne razumeš. Uzmeš neke naučne knjige, uzmeš Daniela Kahnemana, uzmeš Jordana Petersona i čitaš. Jordan Peterson. Čitaš nešto što ne bi možda razumeo. Ja sam probao da čitam njega i ne. Eto, to je super. To je znači super. Tako ćeš brže da čitaš. Jer ćeš u jednom trenutku kad se budeš mučio, samo će u jednom trenutku da klikne. Tako kao kad se kreira i navika. Tebi se čini da se ništa ne dešava 90 dana. I onda? I onda bum, brate, 91. ti pogledaš se ogledalo, ti si druga osoba, drugo telo. Da, da. A nisi ništa kao nešto novo, mnogo mučio se, nego si isti radio trening, isti đavo radiš. Tako da u tom smislu vežba čini majstora i to je ono što sam ja radila. Znači čitala sam kao mala puno, volela sam to, znači da nisam volela, džabe bi mi bilo koliko ljudi je polagalo te iste ispite pa ne čita kao ja. Brzo. Ima i ljudi koji čitaju brzo, ali ništa im ne ostaje u glavi, to nije rešenje. Ja nisam takmičenju nisakim, ja volim da čitam i kupujem stalno nove knjige, imam trenutno na Kindlu preko 300 knjiga koje ne treba da pročitam. Tako da, ne znam, ono, tako mi je organizovan život da imam vremena. Meni je vreme mnogo važno, najbitnija stvar u danu da imam slobodu da biram vreme svoje i da ga organizujem. I pošto ga dobro organizujem, zato sam izabrala da budem preduzetnica. Da. Jer ne mora niko drugi da mi sugeriše, da me kontroliše, da mi naređuje. Ja samu sebe menadžujem odlično. I to je uspeh, sam sebe da menadžuješ, sam svoj mozak i svoje navike. Tako da, eto, kako trening, samo trening. Trening, znači. Da. I strpljenje? Pa ja nisam strpljiva osoba, da, ali sam morala da naučim da budem, jer za sve rezultate koji su megalomanski, kao što su moji, ne možeš da ih postigneš preko noći. Tako da moraš da budeš strpljiv, hteo, ne hteo. I onda ja to u stvari sebi objašnjavam i racionalizujem da je to zapravo sjajno jer ja puštam korenje kao ono drvo i onda godinama kad ja puštam korenje ne može me Bog Otac pomeriti kako da, god da. Oluja, zato što sam ja tu godinama. I zato je i tako trajao proces od 2011. do 2016. sa blogom. Pa onda 2013. jeste bio taj e-book zbog kojeg si me ti našao How to Become Cabin Crew, ali to nije bilo na mom blogu. Ja sam to prodavala na engleskom, na drugom sajtu kompletno kroz Google kampanje. Ali ja sam svoje proizvode na srpskom krenula tek 2016. da kreiram. I onda su krenule pare od radionice, od seminara, držanja predavanja na konferencijama i tako dalje. Znači, do tada sam ja to radila iz ljubavi i to je to. Ali sad radim iz ljubavi. Ja jedva čekam, sutra je preksutra je petak, danas je sreda. Ovo će biti... Dobro, ali nije važno. Ali hoću da kažem, za dva dana lansiram svoj online kurs koji sam za sad prodavala pre-selling samo preko newslettera i ja šaljem njega u petak. Ja jedva čekam da ga pošaljem na sve te mailove u petak i da onda lepo krenem i ponovo krenem da svaki dan pišem dugačke newslettere, jer nisam stizala jer sam sad snimala svoj online kurs i revidirala priručnik. Jer ja na 3 meseca uzmem i kompletno od nule prođem svoje priručnike, izmenim šta hoću da dodam, šta treba, šta sam novo naučila i besplatno pošaljem svima koji su kupili stare. Jer ja uopšte ne volim da moje znanje se bajati. Ja svoj blog na 3 meseca kompletno ažuriram. Ja mislim da to ljudi ne rade ni jednom godišnje. Meni je važno da ti ako si prvi put došao na moj blog i uđeš na neki tekst koji je iz 2012. nađeš linkove koji su klikabilni i koji te vode negde o čemu sam ja pričala, ne da to bude zapušteno i ono kao paučina.
nisam razmišljao o ovim linkovima uopšte sada. Sad ćeš znači, kući da, da se šlogiraš. Odmah. Pa ne, mene to jako rastužuje, posebno učlanila sam se u jedan veliki membership website jer planiram da uradim svoj, pa sam kupila nekih 10 membership websajtova da izanaliziram kako to rade sjajne žene u svetu. Jako me razočarala jedna od najvećih britanskih preduzetnica, sada da ne imenujem, na njenom sajtu koji ti plaća $40 mesečno, funti, ti imaš preko 200 starih mastermind videa kojim su informacije koje više nisu relevantne, ne, da. Pritom ko će da sluša tih 220 videa, a onda imaš 15 nekih slatkih, fluffy PDF-ova gde je ono u fazonu planiraj svoje nedeljne blog postove. Ja sam u fazonu, evo još jedne žene koja govori drugim ženama da će na taj način napraviti biznis. Tako što će da uče te gluposti i da pišu neke ideje i planove. Tako se ne radi posao. I zato ona nema te rezultate. Ona može da proda gomilu tih stvari, ali ajde mi pokaži koja je žena posle toga napravila posao. Da. E to je ono što mene iznervira. Ne u smislu ona i ne u smislu što sam dala pare. Ja znam, sam dala da bih... Nego ne želim nikada da se odnosim tako nadobudno prema svojoj ciljnoj grupi. Ti ljudi su razlog zašto ja živim svoj san i svoj posao. Da. I da im ja nešto uvalim, prodam i više ne ažuriram zato što sam uzela pare, to je kraj mog posla i mene kao brenda. I to jako ozbiljno shvatam. Znači, greške se dešavaju stalno. Ja sam čovek, nisam robot. I u svačijem poslu. Ali ti biraš da li ćeš da radiš na svom proizvodu, da ga usavršavaš ili si u fazonu, ma, prodala sam šta ima veze, uzela sam im par. Da, malo pre si rekla, šta me asociralo, da si rekla da kao početnik nije ti strano ako si početnik u nečemu i voliš da napriš. Da, ja stalno to radim sebi. Znaš kao razlika između početnika i amatera, to ja stalno sebi govorim. Super je da budeš početnik. Možeš da pitaš, možeš da tražiš informacije, možeš da tražiš pomoć. I početnik si na početku, ali amater može da bude neko ko radi 20 godina. Yes. Mi smo otišli u Novi Sad i otišli smo u neki restoran, čak ne znam ni ime, ali znam da nikad u životu više neću otići tamo. I tamo radi konobar koji ima ono 50-60 godina, čovjek zna, zna posao, tako deluje. Taj amaterizam koji sam ja osetio u tom trenutku, mi smo samo popili vodu koju smo naručili, platili i otišli. Da, vidiš, to je jako dobro što ste otišli. I onda imaš konobara koji... Da, ali... Ljudi ostaju na silu, kao seli smo već, kao ne, blavnost. Pa ja volim sebe. Pa naravno, no, i nisu te pare narasle pa na grani. Ne želim uopšte da sebi uskratim nešto, jer smo otišli posle neki restoran koji je bio fenomenalan. Pa naravno. Ali to je radio lik koji ima 27 godina i koji je profesionalac. Tačno. I onda meni to bilo kao, ne želim, znaš kao, ovo je novo, ovo je prva epizoda, i skroz je u redu da se i napravi neka greška i da, ja sam početnik u ovome, naravno. Ali radit ću na tome da postanem profesionalac. Naravno. Znaš, meni je to kao bilo, jer mnogi ljudi se plaše da budu početnici, u stvari oni vide početnika i amatera u istom, ali to nije. Ma moguće, ali ja mislim da je u stvari najveći problem što ljudi ne žele da rade i zaista ne žele i ne uživaju u procesu, ja to vidim. Ne žele, ne znaju u čemu uživaju. Meni je ovo zabavno. Da. Meni ovo je ekstra, zamisli. Tačno, radio bi da niko ne gleda, jer bismo sve jedno pričali o tome. Mi smo bili na ručku pre neki dan i pričali o ovome. Me razumeš? Da. I sad mogu da snimam ovo i da izgleda, kao, da. To volim da radim. Ja mislim da ljudi baš je teško pronalaze šta je to što vole da rade i ne znam šta je rješenje, sem da stvarno se vrate vremenskom kapsulom kad su bili klinci, šta ih je ispunjavalo i da vide šta drugi ljudi od njih traže. Ja kažem na radionici da tvoja zona genijalnosti leži tamo gde dobijaš najviše zahvalnosti. I ako ti stalno... Kako tvoja zona genijalnosti leži tamo? Gde dobijaš najviše zahvalnosti? Gde su ljudi zahvalni? Da li oni tebe zovu i kažu, ej, možda mi napraviš tortu za rođan, tvoja torta kida. Znaš? Ili u fazonu, ej, možda mi napišeš motivacijono pismo za faks, ne znam, lepo da pišem, a bitno mi je da dobijem stipendiju za taj program. To je ono što su meni ljudi najviše tražili. Znači, da, poslala si mi ono, krenuo sam da prerađujem, poslaću ti kad završi. Tako da CV i motivacijono pismo, od toga sam zarađivala pare godinama. Ali, hoću da kažem, to je ono što je meni. Znači, meni je pisanje od osnovne škole, sam pisala drugim ljudima pesme, priče, sastave, seminarske, engleski, francuski, radila kontrolne ilegalno, znaš, ono u smislu, u celom redu iza mene, jer kao zašto da ne, završim svoje za 15 minuta, imam 45. Tako da, to je to, to su te stvari, znaš, šta si to radio, što drugi ljudi, što njima nije išlo tako lako. Mnogo je dobro što si rekla, da tvoja zona genijalnosti leži tamo gde dobijaš najviše zahvalnosti. Znaš kao, za moj mozak odmah kreće da razmišlja u tom pravcu. Inače, kad pričam s tobom, nekad mi je teško
teško da ispratim, jer me uhvatiš nekom rečenicom, znaš, kao udica. I moj mozak ide kao tvoje zono, šta je to što su ljudi meni zahvaljivali? Znaš, da, automatski krećem. To je super, to je zdrav mozak koji postavlja, znači, sebi pitanja, to je najbitnije. Kako je to dobro? Pa jeste, znaš, i to ne znači da ćeš ti sada, zato što ti svima spremaš torte za rođendane, da postaneš najbolja poslastičarnica u Beogradu. Se mi razumemo, kao što si ti rekao, dalek je put od toga da si ti svesna da ti to želiš da radiš, da si dovoljno dobra i da drugima treba. Ali ako ti želiš da kreiraš od nečega biznisa, nemaš poznavanje o prodaji, ekonomiji, logistici, marži, nemamo o čemu da pričamo. Možeš da se zaluđuješ i da ilegalno valjaš kolače na Instagramu. I to je super da testiraš tržište. Ali to nije biznis. Nije biznis, da. I mnogo ljudi ne želi da ima biznis, nego priča o nekom životu kakve bi želi da imaju, a u stvari ne žele da budu biznismeni, žele samo da imaju dovoljno para da idu dva put na more. Mm-hmm. Kontaš, a meni uopšte, mene boli uvo za more. I onda shvatiš da ja stvarno uživam u tom procesu i volim to da radim svaki dan, a ne zbog para, mm-hmm, nego zbog lične satisfakcije. A neko hoće samo da uzme tu kintu i da odmara. Eto onda drugi model, biznis, koji ja ne učim, jer ne znam ga, ne poznajem ga. Meni isto to, meni je genijalna ideja, u stvari, da, zato što to što si sad rekao, mnogi ljudi hoće da uđu u biznis da bi kao više odmarali. Da, da. Ali, ili kupovali nešto. Naprimjer, ja uopšte ne posjedujem skup sat, skupe torbe, skupe cipele, jer mene to lično ne ispunjava, mene moda ne interesuje. Mm-hmm. Znači, ja imam u svojoj garderobi stvari za fitness koje su kvalitetne, jer ja treniram svaki dan i bitno mi je da su kvalitetne, mm-hmm, i da se ne cepaju. I isto tako, od žena koja dolaze na moju radionicu sam dobila neke lepe, divne krpice koje one prave, kao što je ova majica, Heroina Fashion. Ali ja sama da idem i da nađem tako nešto lepo, ja nisam taj tip. Mm-hmm. Ja nisam. Ako je neki događaj, ja ću da platim, da rentiram garderobu i da me neko našminka i to je to. Ali znaš, hoću ti kažem, moraš da znaš gde trošiš svoje pare i kako organizuješ svoje vreme ako želiš da imaš biznis. I kako delegiraš svoj posao. A ne da ti želiš da imaš biznis da bi kao kupila sat ili kola ili... Znam. I don't know, ono, ne razumem baš to. Znam šta pričam, ali to je to. To je ta, ja mislim da u stvari to ljude malo ispriječi, jer kad uđu u biznis kapiraju da neće to tako lako dobiti tu slobodu, tu mogućnost da kupe, jer biznis zahteva investiranje. Naravno. Sve. Ti uvek moraš da imaš zdrav biznis, je za mene da ja imam 6 mjeseci sada da ja ne radim, da sam ja pokrivena, a da moj standard života ne opada i da su ljudi s kojima radim plaćeni. I ja jesam sad u toj fazi da ja 6 mjeseci da nestanem sutra na Novi Zeland, moj biznis će da radi bez mene. Mm-hmm. To je zato što imam online proizvode i usluge. Kad ne bih imala, kao što nisam imala, onda si u problemu, jer onda se ti razboliš i šta ćemo sad? Ko će da drži radionicu? Da, da. Ukoliko je tvoj isto, na primjer, edukacija, ti isto radiš s ljudima. Da. Ajde da se, hoću da se prebacim, pošto smo sad već nekoliko puta pomenuli reč biznis, žene u biznisu, ti... Da, neću da posvetim ovu epizodu kao da kažem samo kao žene treba da slušaju, zato što mislim da je jako vredno, da, mislim, i tvoja radionica, ono što sam ti rekao, moja... Ma naravno, mene prati muškarci, nego kažem da uglavnom su dominantno žene, jer su... Ajde za žene mi kaži šta je to neki... Neću da te ograničim da kažem kao prvi korak ako žena hoće da uđe u biznis, ali šta bi ti... Isto kao i za muškarca, da postane samosvesna, da uradi svoju analizu svoje ličnosti, da shvati šta je ono što zna da radi, u čemu je dobra i što voli, šta je ono što zna da radi, u čemu je dobra, ali je smara, i šta je ono što ne zna da radi i neće naučiti i šta je ono što apsolutno mrzi. I da onda napiše sa desne strane na parčetu papira 10 stvari koje su koraci koji vode ka tome da se taj biznis realizuje od ideje do fizičkog proizvoda ili usluge, i onda tih 10 koraka da prioritizuje od 1 do 10. Šta je najbitnije, da pored svakog napiše da li ona ume to sama, da li ne ume sama, da li joj treba pomoć. Polako. To je prvi korak. Vraća se ovi ljudi. Da. Znači, napišeš 10 stvari. Prvo, samosvesnost, šta znam, šta ne znam, šta moram da delegiram, šta moram da naučim. Mm-hmm. Koje veštine moram da steknem, a u čemu prirodno imam talent. I onda, koje moje ideje, želim da napravim šoljice za espresso, ok, kojih je 10 koraka. Ne moraš redom, pišeš kako ti dođe. Da. I onda redosled od 1 do 10, šta je najbitnije. Šta, jer ljudi se tu gube, bitno, hitno, opet očajna organizacija vremena je problem. Definitivno. Zato mu numerišeš sebi kao detetu od 1 do 10 i onda si mirna. I pored napišeš koga zoveš, zašta, ko zna to da radi bolje nego ti, kome možda tražiš pomoć, i onda si banja. Onda imaš svoj plan i nemaš problem.
sve dok nemaš to na papiru, ti si u glavi i onda kao da, ma ne, fantaziram, prokrastiniram, razmišljam, tako je, sanjarim, da, da. Fuck that. Sad kad si rekla ovo za rokove, meni je to kao, s jedne strane je ekstra kad napraviš rok, s druge strane zapitaj se kao da li je to pravi rok. Ma, ja nešto... ne pišem datume, mene boli uvod kad ću da uradim. Onda sam te nešto... Ne, nego ja samo napišem prioritete šta moram da uradim da bi se nešto desilo. Naprimjer, ne mogu da odem, kapiram. Ako želim da izdam knjigu, da odnesem, a nemam napisano, znaš, i lektorisa, eto, naprimjer. Ali, u tom smislu. Samo ću, da. Kad sam već načao ovo za rokove, aha. Meni je to bilo kao zanimljivo kako u stvari mi sami sebe ograničujemo sa tim rokom i onda taj rok prođe i onda mi skapiramo da mi nismo sposobni da uradimo nešto. Da, kako, samo, kao, samo si rok dao nerealan. Pa nerealan ili uopšte možda nije bilo vreme za to. Ili to. Ja sam pre dve godine mogla da snimim online kurs, isti ovaj, ali to nije bilo vreme zato što sam ja tada upoznala gomilu novih žena i gomilu novih uvida stekla i u moju radionicu se dosta toga još ubacilo što sam ja radila na sebi i samim tim je sad to jedan jako moćan proizvod. A bio bi tad dovoljno dobar, ali on je sad sjajan i u tom smislu, da li sam mogla da ga lansiram pre dve godine? Da. Da li bih nešto izgubila? Ne. Da li bih zaradila pare? Bih. Da li bih bila zadovoljna? Bih. Da li je problem što ga lansiram sad? Ne. Znaš, gomila stvari, mi u stvari fiktivno nešto nabijamo, te ciljeve, rokove. Da. Koga briga, ono, ako ti radiš šta voliš, ti ćeš ga lansirati kad želiš i sve će biti okej, jer nikog nije briga, jer drugi ljudi mogu da žive i bez toga. Nije to, naš proizvod koji je kao voda. I sad kao nemaš vode i šta ćeš da radiš. Ne, znači to je prosto rad na sebi i biznis, edukacije. Ljudi mogu to da nađe gde hoće. Mogu da nađu na srpskom, engleskom, francuskom. Da. Tako da ne postoji rok. To rok je u tvojoj glavi i ako ga promašiš, samo izdaj kad stigneš. Sve je okej, okay, da. Nikog nije ali briga. Pritom, znaš kao iz mog iskustva, verujem da ćeš se složiti sa mnom, kockice kako se uklapaju, kako se stvari dešavaju i ono što sam ja mislio da je 2015. godine mora da bude tako, došlo je 2019. Da. Godine i meni je to bilo kao, aha, ovo je pravo vreme, da je bilo 2015. bilo bi na ovom... Ne bi znao da ceniš možda i ne bi znao da iskoristiš. Znači, potpuno poverenje u život stičem godinama radom iz prostog razloga zato što znam da se sve dešava. Pa da, ja baš verujem u ono da si uvek tu gde ovo. Treba da budeš. Tako, isto. Jer ti ako si sada u nekom problemu, nisam te ja tu dovela, žao mi je. Da. Znaš, ali sam si sebe tu doveo, ako ti je zdravlje loše, ako imaš problem ne, pa sa nečim, znaš, sve si ti sam tu osmislio i iskreirao u svom životu. Tako da ako ti se ne sviđa trenutno stanje, odnosno sranje u kojem si, opet samo ti možeš da ga promeniš. I to je jako ne slušanjem informacija. I čitanjem i gledanjem, nego radom na sebi. E tu je razlika između ljudi koji samo konzumiraju sadržaj i onih koji nešto kreiraju i rade sa svojim životom. Ti možeš po ceo dan da konzumiraš 20 godina i da 21. ne budeš nigde i dalje si na svojoj stolici. Sa 10 kila da, više. Ima to, pogotovo sad sadržaj. Pa da. Pogotovo sad koji je dostupan svuda. Znači kao srećen. I 90% je trash. Posebno besplatnog sadržaja. 90% je trash. I zato moraš mnogo da paziš. 90% je prepričan. Da. Pogrešno. Da, nije čak problem što ljudi prepričavaju, nego što nije njihova srž i suština. I ti slušaš nekoga. Tako je, plastično. I ti čuješ, i ti razmišljaš, bajo moj, ovo iz tvojih usta ne dolazi. Da, da. Koga mi prepričavaš? Ovo iz tvojih usta, iz tvog iskustva ne dolazi. To se u očima ljudskim vidi, da li kenjaju. U svakom smislu. I sa zdravstvene strane i sa... Jeste to. Filozofske. Možeš da sretneš danas ljudi koji su završili ono gomilu kurseva, gomilu... Da. I nemaju, nisu primenili to u životu. Ma da. Znaš, pritom, znanje koje imaju, alat koji imaju, bi mogao možda nekome da pomogne, zaista. Da. Ali zamisli ono kad ne usvojiš ti iz te potrebe, daj mi što više, ja ne valjam. Daj mi što više, ja ne valjam. Da, pa da, ljudi misle da im treba još samo jedan kurs da završe. Pa kao kad mi neko dođe na radionicu i čuje šta ja sve delegiram i on kaže, aha, dobro, znači ja sad moram da naučim sve o Facebook kampanjama. Ja sam u fazonu, ne, zabolete, ti samo nastavi da znaš sve o tome što radiš. Da. Jer postoje ljudi koji se bave samo Facebookom i koje platiš. Tako ja ne bih gubila nikad ni dan svog života da izučavam u dubinu. Facebook Business Manager i Google oglase koje sam radila 2011. Sad ne bi dan dala za to. Moje vreme vredi mnogo više. Prosto platiš nekoga ko to radi i on ti to uradi. Jer i ja znaš sam... da će biti urađeno. Apsolutno. Neću pre da se bavim glupostima, bavim se samo onim što me interesuje. To je pisanje i predavanje. Meni je to bilo, ja kad sam krenuo, ja sam 2014. kad se desila poplava, meni, zovemo potop inače. Da, znam, na što mislite. U Obrenovcu, meni je to bilo kao, ok,
Znači, ja sam prošao kroz nešto što je meni dalo uvid da sve što sam ja zamišljao... Može inače, da nestane u sekundu. E, ovako. Da. I onda te, stvarno te baci na neke bitne stvari da počneš da razmišljaš. I onda sam ja to googlao, gledao kako šta, i onda sam skapirao, ej, pa gomila ljudi priča kako im je nešto važno, nešto, neka velika nesreća im je promenila život. Da, ja sam dobio priliku. Da. Znaš kao, kad bih ja mogao da isceniram u svojoj glavi, da izgubiš dom, sve i da ne znaš šta će da bude više, i onda sam skapirao, ej, ovo je možda moj blagoslov. Da. Ovo je možda ta priča koju ima i šta ja mogu da uzem odatle. To je sjajno, tako da. Tako je krenulo. I onda ja završim coaching i skapiram, ej, znači ovim bih volio da se bavim. I onda krene uz coaching, marketing, prodaja. Sve se otvori. Sajtovi. Da. O, ja se u jednom trenutku, ja završim da radim u španskom start-upu, da pišem content za radnu svesku, za online kurseve. Ej, to nije moj primarni što bih ja voleo, ali sam otišao, što ti kažeš, ne idem u dubinu za neke stvari koje nisu moje. Ali tu si, ako si, ako toga živiš u tom trenutku. Da, ali sam naučio mnogo, znaš, i meni je sad, ja sam sa Emom isto pričao, došao sam pre 6 mjeseci u fazu da ja, znaš kao, nisam siguran, bre, ko sam. Dobro, to je normalno, zdrava osoba se prostituje. Ali sam se uplašio malo, znaš, malo mi je bilo kao, čekaj bre, pa napisao si knjigu, radio si ovo, i kako si, i onda sam skapirao, ja sam se prenatrpao raznim stvarima. Sada ja moraš da skideš lejere. Ej, bukvalno, naučio sam da pravim WordPress sajt, zato što nisam znao kako da objasnim. Da. Napravio sam 5 sajt, ovo je sada koji vidite, 5. Ti mi veruješ? I onda sam skapirao, ej, stani. Ajde sklonimo, šta je onaj srž koji si ti hteo? A moja ideja je bila i u knjizi, ovu inače knjigu dobijaš od mene na poklon, da ti to hvala, možeš. Ili je to rečenica koju ja pomislim kada si ti u pitanju, kada je naš odnos u pitanju, da, definitivno da, si da, ti da. Osoba koja meni govori da ti to možeš kroz mnoge stvari. I sebi, i drugima, i svima. I tebi, znači, i kao koji gledaš, slušaš. I ovaj, to mi je bilo... Otišlo mi pa mi nije to što si rekao, da sada nalaziš u sebe verziju 3.0, 5.0 i da je to normalno. Vraćam se i hoću da sklonim to. Znaš, ko se bavi Instagramom i Facebookom, ej, svi. Izvoli, da. Uradi mi ovo. Tačno. Znaš, neću ja više da razmišljam o tim stvarima. Naravno. Koje snimanje ovoga, ja sam razmišljao na koji način ja mogu sam da donesem kamere, svetljenje, ovo, kako sok? Ni na koji. Ej, da. Evo ga, genijala za to. E, me razumeš? Da. I onda sam počeo da... I sad počinjem polako da se vraćam. Ova knjiga, znaš što sam, to sam pomenuo. U ovoj knjizi se nalazi ljudi sa kojima sam ja pričao, njihove priče. Sjajno. Vidi ovo, na novom nivou pričamo. Snimac. Zato je najbitnije da ljudi pričaju svoje priče i da budu otvoreni, jer posebno u našoj ovoj zajednici u Srbiji, ljudi se plaše. Kako si... Da. U Srbiji, dobro. Ljudi se plaše da podele, jer kao misli, ako ja podelim, kako ja pravim pare, sad će meni biti manje, ono, sad će mene da iskopiraju. Ja sam pozvanu, lol. Znaš, čak mi se desilo, jedan divan drugar koji hoće da započne radionicu fantastičnu oko fizičkih proizvoda, i on me zvao da mi kaže kao da se ne uvredim, oni će da započnu radionicu. Ja gledam, sti lud. Da. Što si me zvao na kafu da mi to kažeš? Znaš, iz fazona sam... Batel, ti si normalan, ti stvarno misliš da smo mi konkurencija. Znaš, u mom univerzumu je to, ne postoji. Evo, mislim, vidiš, ne mogu ni reći da nađem. Ne postoji. Tako da, slobodno deli sve. Ja mogu tebi da dam uvid u sve moje financije, odakle šta dolazi, i ti nikad nećeš to replicirati. Ti nisi ja. Ti nisi ja i moja ciljna grupa neće to od tebe da čuje nego od mene. Ali znaš šta je još isto važna stvar? Mislim, ja sam siguran da sutra ako dođem do tvoje radionicu kroz koju sam prošao, da će to biti druga radionica. A jeste, da, to imala sam žene koje su prošle. I ako pričaš iste stvari, ja znam da ti menjaš, ali da pričaš isto, ja bih doživio kao, mislim, ti se menjaš. Pa bila je Andrijana Božić 3 puta i posle svake lansirala novi proizvod ili uslugu. Da. Jer svaki put si dobio novi uvid. Radionica je prosto gomila informacija i ti ćeš, ako si pametan, da uzmeš jednu i da kreneš da je rokaš all-in. Da. A ne da kreneš da čeprkaš 10 izvora prihoda odjednom i da kreiraš e-book, membership website online kurs. Pa da, ne može. Zato uzmeš ono za što si trenutno u ovom trenutku najsposobniji da uradiš. Ti imaš ovu dobru opremu, izabrao si podcast. Da. Imaš i vizualno i audio i to je to. I opet je komplementarno sa pričanjem priče, što radiš kroz svoje knjige. Što mi je jako važno u stvari. I mreže, da. Znaš, meni je to bilo, ja sam isto razmišljao kao, pošto kad sam došao, što ti, malo pre rekli, kad ti leri slojevi,
I kada sam, ja sam se zapitao šta je meni bre važno? Znaš, koja je poruka? Šta je to najbitnije, koja je tvoja poruka? Da. Znaš, moja poruka nije trebalo da bude, ja sam se preopteretio svim tim stvarima i sad znam sve o svemu i ne znam šta da vam kažem. Ej, da. Ne. Da. Moja poruka je stvarno bila, kada se desi nešto, što okolnost koja je takva kao što je poplava, možeš da izvučeš mnogo iz toga. Ma koja god je okolnost, sve što ne, smo ja mi sam... prošli je bullshit u odnosu na šta ljudi prolaze u svijetu. Definitivno, svijet. Definitivno da nije... U Srbiji, idi malo do Indije pa vidi stanje. Da, znaš, tako da... Bukvalno, to sam, slušao sam podcast neki gde su pričali o, aj sad ja ne volim da idem u te teme, ali definitivno da postoje te teme, o krađi, kidnapovanju dece i tako dalje. I onda sam ja razmišljao, čoveče, a ja se nerviram zato što me mrzi da idem iz Obrenovca do Beograda nekad. Da. I to mi bude stvarno problem. Da, pa da, pa znam. Znaš kao, stani bre. Perspektiva. Da. Pa zato moramo da se bavimo ne samo sobom, nego i drugima. I zato ono što mene najviše ispunjava jeste rad sa decom, posebno sa mladima. Volim da predajem, da radim sa njima, da držim neke radionice. Ne oglašavam to javno jer ne želim da me ljudi zovu, ne mogu da radim full time. Da. Ali volim da doprinesem. Uvek 20% svojih para i vremena odvajam u humanitarne akcije. Ne pričam o tome javno jer ljudi uglavnom to ne kapiraju baš najbolje. Mm-hmm. I onda bude, vidi, sad koriste ovo da bi se medijski eksponirali. Znaš, ja sam u fazonu čoveče, oladi, ono, okačem magazin Lice ulice od 200 dinara da ispromovišem što je izašao novi broj, ljudi su u fazonu, jo, kao sad si ti humanitarac, majde bre, beži. Mm-hmm. Ovo, ja to radim zbog sebe, dobro, i mene to ispunjava, ma ljudi pričaju šta god, ono, psi laju, karavani prolaze, ali ono što je važno jeste da to radi zbog sebe i da ti uvek kada doniraš svoje vreme ili kintu, doniraš u ono u što je do tebi stalo, do čega je tebi stalo. Zato što je nešto sad nekome gori, nekome je nešto problem, a ti se ne identifikuješ sa tim, nemoj da daješ samo kintu, jer treba da uneseš ljubav u to i energiju da bi stvarno doprineo. Ja mnogo verujem u to. Tako da nemojte nikada da se bavite samo ono kao, ne znam, sutra kad budem imala milione, ono, neću nikad napisati ček od milion i ne pogledati kome ga dajem i zašto to doprinosi i šta se dešava kada te pare stignu na taj račun. Mene to jako ispunjava, zato prosto mislim da je to ključ ispunjenog života. Da ne gledaš samo sebe i svoju zadnjicu, već da imaš širu perspektivu, jer onda nećeš dolaziti u to, ja, baš mi je danas težak dan. Jer ja to ne mogu ni da izgovorim, jer stvarno znam ljude koji su u ozbiljnim problemima i ne bih nikad mogla da budem u fazonu. Mogu da kažem danas sam neraspoložena ili osjećam se depresivno, ali da kažem meni je stvarno toliko teško, evo ja ne mogu ništa da uradim, ne, nema šanse. Mm-hmm. I to je razlog zašto uglavnom ne kukam. Mislim, čak i kad je težak dan. Da, naravno, pa mislim od 7 dana svakome je pola barem teško. Ne možeš svaki dan biti super happy. Pola dana svaki dan ili 3,5 dana? A ne, mislim da je sigurno pola dana nedeljno. Od nedelju dana nisi super raspoložen pola tih dana. To je realno, jer, znaš, ne zavisi tvoje raspoloženje samo od tebe, jer drugi ljudi takođe utiču. Naravno, posebno ljudi koje voliš, ako njima taj dan nešto teško, ti se onda opteretiš oko toga, ne možeš ti da skakućeš od sreće, a nekom nešto gori, moraš da mu pomogneš. Tako da u tom smislu, znaš, 50-50 je ono. I to je okej. Okay. Ja, kad sam bila mala, kad mi šta hoćeš da budeš kad porasteš, ja kažem srećna. Ono. Sad sam shvatila da ta sreća totalno ono overrated. Jel da? Ispunjenost je sve. Šta hoćeš sad da budeš kada porasteš? Pa sad sam porasla, tako da sad biram da sam ispunjena. Da, biram svaki dan da sam ispunjena. I boli me briga da li sam srećna ili nisam. Posebno jer imam depresivne epizode koje traju nekad mjesec, dva. I šta je sada? Onda kao, moj život nema smisla zato što ja nisam sad svaki dan srećna. Boli me uvijek. Biću barem ispunjena dok sam depresivna. Pa da vidimo koliko će da traje. Ne, ozbiljna sam. Jer kada se takve stvari dese, ono što meni pomaže jeste fizička aktivnost, disciplina, sređivanje obroka, uobročavanje, ležanje u isto vreme u krevet na spavanje, buđenje u isto vreme. To su stvari koje meni znače. Naravno, nekom drugom ne znači, neko treći ima kliničku depresiju pa je na lekovima, ali neće onda se leči kroz ovaj podcast. Ja samo dajem uvide nekoga koja je, ono, da kažem, od osnovne škole imao depresivne epizode i faze. Ali definitivno mislim da je mnogo važan tu smisao i zato kažem, biram da budem ispunjena, a ne srećna. Smisao. Kad kažem smisao, šta pomisliš prvo, koju reč? Pa prvo pomislim na Viktora Frankla, Zašto se niste ubili, knjigu koju svako mora da pročita. Jel Viktor, ono, jel on pisao i ono iz Auschwitza, jel to? Da, on je pisao, njegova knjiga je bila napisana, onda su mu oni bacili, cepali, pa je pisao knjigu ovaj tamo i to je jedna od najbolja knjiga po meni, koju svako mora da pročita. Zašto se niste još... Zašto se niste ubili, Viktor Frankl?
Ali ima, čekaj, ali ima on još neko... Ima on knjiga koliko hoćeš, da. Ima sjajne knjige. Potraga za smislom. A tvoj smisao? Pa moj smisao je moj posao i rad i doprinos kroz to što ja jesam. Moj rad je to što ja jesam. Tu nema kao ja da, prodajem to zvečke. Upoznao. Da, da, ja to živim. Mislim, moj život je moj smisao. Moj put je moj smisao i moj posao je moj smisao. Naravno da sve to nije samo jednodimenzionalno, jer sam ja osoba kao i ti koja ima svog partnera, porodicu, prijatelje, ciljeve, želje. Ali ako bi morala u toj jednoj reči, kažem ti, moj život, moja životna priča. Ja ne mislim da je moguće našu svrhu, pa naš smisao... Pa to se menja, znaš, jako je glupo reći sad mi smo klinci, znaš, 30, 40, 50 godina, šta je smisao? Opet i kroz tvoju decu i kroz to što oni ostvaruju i kroz sve, znaš, to sve ti dobijaš neku validaciju iz toga, sreću, radost. Ja mislim, iskreno, poslednje, isto kao što i ti konzumiraš dosta sadržaja, čitaš i tako dalje, zaista dosta vremena odvajam za to i meni je ideja da mi smisao i našu svrhu menjamo u toku dana. Imaš jednu ulogu sada i tvoja svrha ovde sada je da budem potpuno, tu da ispričam priču. Na primer, potpuno drugačije od one koju ćeš da odeš za sat vremena ili sa Borisom na ručak. I onda, kad mi neko kaže, kao, isto, imaš dosta radionica, treninga, da ti kažu kao, napišite svoju životnu svrhu u jednoj rečenici. Šta? Sve je okej, okay, sve je okej, okay, da je ne znate i da se promeni, sve je okej, okay, ljudi smo, znači koliko god vam je loše, bili smo tu i on i ja, i koliko god vam je teško, bit ćemo tu ponovo i on i ja. Znaš, sve se to menja. Tako je. Ako ljudi misle su jednom kao kad zarade pare da se stvari menjaju ili da kada ti biznis skalira se stvari menjaju, onda su u velikoj zabludi. Mogu da im kažem da onaj citat "With every new level comes a new devil" je vrlo istinit. Sa ogromnim financijama koje stičeš, stičeš i odgovornost. Tako je. I prema tim parama i prema ljudima iz tvog okruženja koji odjednom naravno i dalje imaju svoje probleme. Nisu oni radili možda toliko na sebi, nisu zaradili toliko para. I da li ćeš ti da biraš da ideš da im krpiš i lepiš te probleme i da konstantno tu izigravaš neki crveni krst ili želiš da zaista ti radiš na sebi i da ti budeš primer kako može, pa kad oni budu spremni za to mogu da dođu na tvoju radionicu ili kurs ili pročitaju tvoju knjigu. Jer ne možeš ti da vučeš druge ljude na put ličnog razvoja. Moraš svako sebe da... To je velika zabluda koju, znaš, ja kad sam napisao knjigu kao hoću svima da poklonim, hoću svima... Džabe. Nema, ljudi ne može... Ne ceni. Dok nije spreman. Da. Ne zna da ceni. Nije kao ne ceni što imamo na rogu. Ne zna šta si mu dao. Tako je. Nije svesna poklona. Bukvalno to. Zato svake stvari ne poklanjaju. Jeste. Ne poklanjaju ljudima. Nisam stigao još uvijek da te pitam za knjigu, ali bih voleo... Koju knjigu? Koja je ti omiljena knjiga? Voleo bih da čujem, ali ne želim da pretvoriš to u knjige. Znači, pa samo Viktor Frankl, kažem ti, zašto znači, ste ubili, da. Pa zato što ja jako volim no bullshit approach, tako ja funkcionišem, tako da pisci kao što su Derek Sivers koji mi je ono, i mentor i prijatelj, kao što je Seth Godin koga ne poznajem ali sam učila kroz njegove tekstove, i Viktor Frankl koji prosto u malo reči on kaže sve što je važno. Suštinu, da. Jer ja na primjer ne mogu da čitam ono neke priče gde ono kao nema početka ni kraja i ja sam u zonu. Dosta sam u glavi u tom američkom fazonu get to the fucking bottom line, ono šta me smaraš, daj mi suštinu, daj mi meso, daj mi srž. Tako da to je meso, to je srž, ta knjiga, to svako treba da pročita. To mi je definitivno sledeće. Kad završim, sad čitam Put umetnika. A ona je cool, ona je kad cute. Završim. Ali da, ovo je... Pazi, svidjela mi se ideja da zapisuješ pa stvari ujutru. Pa ja pišem dnevnik ujutru ceo život. Nisam to znao. Da. Znaš, da, mi nije, to je lepo. Rekao sam da pišem dnevnik... Posebno muškarci, oni ne pišu dnevnik i general. Znaš, kako, znaš koje povezivanje. Znaš, koliko mi stvari smeta za koje ne znam da mi tako smetaju. O, zapisujemo ovo. Na super je od tih tehnika da uveče, na primjer, pred spavanje, prođeš u glavi šta se sve desilo tog dana. Možeš i da zapišeš, a ne moraš. Čisto da bi video gde grešiš stalno i koje kikseve praviš stalno. Na primjer, za mene lično ono, ovo je banalan primjer kad pričamo o treningu i ishrani. Ja ako ne ručam u isto vreme, ako nemam taj raspored, ja ću uglavnom da uzmem i kupim 100-200 grama indijskog oraha ili nekog orašastog ploda i naravno da će me boleti stomak, ko normalan pojede tu količinu toga, ali to su moje greške. I tu popijem kafu, na primjer, posle dupli espresso i boli me stomak. I onda sam u fazonu, Jovana, ako se ovo desilo 6 puta, možda je vreme da 7. dan isplaniraš ručak u 2 i da ga zapravo pojedeš čak i ako nisi gladna. I znači ručaš u isto vreme i ležeš da spaš. Sve radimo u isto vreme.
to meni moja žena govori da je važno, ja sam u fazonu, važno je kad ustaješ, kad legneš, legneš, ali pa, okay. Znaš kako, da, okej, okay. upravo si ti za to da je bitnije da ustaješ, kad ustaješ, najbitnije je kad ustaješ, ali šta je problem sa tim leganjem? Teško ćeš uspjeti da dobiješ dovoljno sati, posebno ako živiš kao mi, gde stvarno imaš puno i stvari u toku dana i treninga. Ja znam, evo par noći za redom sam zaglavila jer sam imala, zaglavila do 12, jer sam imala u kući za laptopom, jer sam imala da završim online kurs, ali nije mi prijalo, osjećam se umorno i odmah osjetim posledice. Istrošenije više, da. Osjetim sad posledice u svom glasu, nemam tu energiju zato što sam umorna. Gurala sam svoje telo više nego što mu je trebalo. Ja mnogo, mnogo pazim na sebe i bukvalno u toku dana imam par puta alarm na 2-3 sata, ono, samo gde sam u fazonu, proveri se. Jesi okej? Okay? Jesi sediš pravo? Jel si popila dovoljno vode? Jer si gladna, jesi žedna? Kao detetu. Zato što ti kada si treba u zonu, da računa, kada, si, kada radiš to što voliš, meni može prođe 6 sati da ne jedem. Razumeš? Zato tako je bitno da ljudi koji su kao ja u freak modu mogu da imaju taj hop, presek stanja. Imaš ono kao da rečenicu, ljudi više brinu o svojim ljubimcima nego o sebi. I to je... A kolima tek. Oh, nema lupanja vrati, imam uvek se ja sad nemam kola, mislim ja vozim od 18. godine, ali izračunala sam da sve dok trošim do 200 evra na taksi, meni se uopšte ne isplati da imam kola u Beogradu. A ja zaista do centra idem jednom nedeljno, živim na Novom Beogradu i meni je to takvo gubljenje vremena, živaca i para, nema potrebe. Ja ne ušte svoje bogatstvo ne merim i svoj uspeh prema materijalnim stvarima. To ljude frapira u Srbiji. Čekaj, kako misliš uspešan si, ja ne posjeduješ 30 Louis Vuitton torbi, mečku i... Nemaš bar jednu? I nemaš, ne, ne. Ne, znaš, i to je prosto, i to je meni okej, okay. Ko voli modu, za njega to naravno, nije, naravno, za njega naravno. To nije to, za njega je to umetnost, ja to poštujem. Tako je. Neko skuplja satove, neko skuplja sličice, neko klikere, ali ne pričamo o tome, pričamo o onome gde ti to kupuješ da bi pokazao da si uspeo. Ja ne moram nikome da pokažem. Mm-hmm. Moje osmeh, telo, lice, stanje, priča, to govore. Ja volim da radim s ljudima čija pojava meni govori više nego što stvari da mi kažu, ikada. Jel stvari su stvari. S tim završavamo. Da. Stvari su stvari. Hvala ti mnogo. Hvala ti... Hvala tebi. Pre svega... Još jedna knjiga. Hvala ti puno na tvojoj podršci. Pre svega, neizmjernoj, zaista. Zaista neizmjernoj. I hvala ti što si ovo sve podelila. Mislim da će da bude ono ultra zanimljivo, ultra korisno. I gledajte i slušajte ovo nekoliko puta. Sigurno niste uhvatili sve. Da, za tehničke stvari tu su blogovi. Hvala ti puno. Hvala tebi.